Jeste ljudi, pozdrav iz Luke u Splitu, kao što vidite, tu smo gdje treba da budemo. Upravo treba da se nađem sa ostatkom ekipe, čini mi se, na katamaranu i da ih povedem na putovanje njihovih života. O, dobar dan, Miliću, gdje si? Da vidimo šta treba nositi, ja sam komagrad za ove prave stvari, Bog živio mi uče. Gdje si bre, vrate moj? Šta se radi bre, prijatelju, evo ga moj partner i brat. Pozdrav ljudi. Brate, idemo. Mi smo i svuda baje, ličimo na samuraje, nemamo katane, ali imamo pesnaje. Znači, bit će ulova, brate, pušku si poneo. Nemoj da javno uveća, molim. Biće, znači... Znači, od 10 kila riba za napasa. A ništa, ako ništa drugo, onog psa ćemo da upucamo imam sa obale. Pušku za 10 kila, a ulovit ću neku malu ribu. To je to. Viš šta je, kad je neko stručno lice, odmah radi, brate, nema šta, vidi je Kika, naša ambasadorka. Nosi si kofer no koa, brate, zato što je tako u mogućnosti, jel da, brate? Naravno, brate. Napravi je da vozi kamion no ko, brate, možeš to? Mogu, brate. Idem da vidim šta nam rade momčad iz Dinama, verovatno spavaju, hoću da ih probudim sa kamerom, da vidimo kako reaguju na prvu. Opa! Gdje ste, momčine, a kako ide, braćo? Tamo, brate, vidi ovo. Pa drugi, a? Vidi ove nove Hawaii burazero. Samo da je usklađeno, sve što je šareno, to je lepo, tako da imamo sve boje, brate, vidi ovo. Miliću, gdje smo sada? Došli smo u stari grad Hvar. Ali pazi ove tvrđave, kamenje i sve. Staro zbišta. Vidi se samo Mornar. Nadam se da će korona mere da nam dozvole da izađemo napolje. Valjda treba da nam ne dozvole da ulazimo unutra. Ali možeš ako imaš ovu majicu. Samo ovo Mornarsko. Za zatvor i za katamara. A, tu pojačaj, brate. Ko ja, nije, brzo na Instagram da mi lajkuje ovu fotku kako letim. Ti se razumeš malo u psihologiju. Šta je to u ljudima što ih tera da ustanu u avionu, trajektu, svemu i da stanu dok još nije vreme? Isto, brate, ista stvar šta ih tera da uzmu telefon. 50 puta dnevno da uzmu telefon i gledaju šta je. Mislim da ih tamo na izlazu čeka nagrada. Ja bih rekao da su na autopilotu, često. 80% stvari su navike. Ti, bate, jel ustaneš ti tako u avion? Ovako ustanem, bro. Ovijem i čekam. Kako ustaneš, bro? Sad ne mogu da ustanem, bro. Zarobio sam. 15 minuta kasnije. I dalje svi bleje i čekaju da im otvore da može da se izađe. Nemojte, ljudi, da žurite, sedneš lepo kad stigne avion, autobus, trajekt, sedneš, brate, odmoriš se, ne aplaudiraš na kraju filma u bioskopu, ne ustaješ ni u bioskopu na kraju, razmisli o tome. Jedinstvena prilika, brate, godinama nisam bio na Hvaru i sad ujedno tresam se od gladi, bukvalno, a i lepo je da se vidi, a? Evo su nam tu i polaznici. Divan je Hvar, brate, divan je. Sendiči, brate moj, možda nije najbolji izbor, ali znate i sami da sam već prekršio ono moje da ne jedem ništa prerađeno i to, ali u ovoj situaciji treskavice dosta je bolje pojesti nešto nego ne pojesti, s obzirom da ima još jedno dve čuke klackanja do Lastova, a onda ide ona klopa iz raja. Jelena, brate, to ti je devojka od Petrovića, ko prati on zna. Ja znam sandvič, ali je dobar, brate. Ja, nije Turkish Airlines, ali je Jadrolinija. I dobro posluženje. Nije loš, pijem i jogurt, no tekući jogurt. Moram lepo. Sasvim je okej. Okay. A ti? Brate, jako zadovoljno. Mogli smo pola čuke ranije, čisto da, čisto da jedemo nešto normalno, ali ono, da, naučili smo nešto. Bio sam na Hvaru, kapiš me za ranje. Sljedeća stanica, Vela Luka na Korčuli. Bacite samo pogled, nećemo se zadržavati ni 5 minuta, ali ima šta se vidi, ovo je jedno od lepših mjesta.
Indijska serija, a? Što snimaš? Priznaj da je indijska serija. Ne, film, ne gledam seriju. Indijski film. Zindagi, milegi. Zindage, migalage. Snimate, trenirate, sve radite. Dakle, treba se truditi da se spakuješ u što manje torbi. Zato ja imam ovu torbu. A, još sam poneo ovu i ovu. Znači, imam tri manje, u stvari tri veće torbe u koje može da stane dosta stvari da ne bi morao da imam pet. Čak i komšija, brate. No da, ovdje može da stane nekoliko ljudi u delovima, da imamo rezervne delove, ima nas 15, brate, šta je bilo? Ali znaš da je program putovanja da se stane u studenac. Nemaš, znači, te koji ne idu. Svaki put čini istu pizdariju. Svaki put je isto, brate, samo su ljudi drugi. Svaki put mu je pije krv na slamčicu ovaj i svaki samo... put i svaki put. Svaki put. Hoćeš se ti malo promijeniti? Brate, malo... onda otvori u zaklopatici prodavnicu. To te ovo morate. Ne, znaš šta, ja sam mu rekao da otvori mol kod Aragoste. Ljudi, sad da znate, sa dva kombija smo, dakle, stajemo u studencu. Kupite si paket vode, kupite neki iz Bregov protein, nešto da imate ovako, da nadoknadite malo klop. Kupite Ivanu nešto lepo. Ivane, šta ti kupimo, bratke, u studencu? Čokoladom. Ali osnovna stvar, nemojte da preterujete, imamo svega malo više nego što nam treba. Samo da znate, eto. Znači, konoba Brian, Last of Holidays, igra može da počne. Izvini ti, dečko, ti sviraš gitaru, vrate, izgledaš mi kao neki legendarni svirač gitare. Pevač. Da ne kažem onoj stvari. Pevač. A gdje može riba da bude ako nema, brate, šta? Gdje može da ode za godinu dana, jeli, vidite? Ali sam čuo. Ja, znam, tačno, poneo je pušku i sad kao da mu kaže da nema ribe, da ne bi morao da love, znam. Znam, brate, Libi igra. Uzeo sam najbolju pušku, tako da definitivno ima. Evo ovako, ljudi, ako Milić ove godine ne ulovi ništa, ja sljedeće godine donosim dinamit, brate. Dva sanduka dinamita, ima da puca, brate, sve. Ima da se jede, brate, koliko nećeš. Sandvič sa ovom oradom ima da jedem u kifu. Ja nosim pušku da mi ljudi misli da ja lovim ribu, a ne da lovim stvarno ribu. No dobro, možda pucaš u svakom slučaju, a neki slavlje da bude, nešto pucaš. Kako su ti uvalili ovakav kombi bez prozora? Imaš samo jedan i pol prozor. Samo naprijed ima, ne? A? Zašto? Samo naprijed ima, a? Što ne instaliraš neke one krovne PVC prozore ovdje gore? Da, šta je oni aluminijski gore? Pa PVC. To nešto da vidim. Ovdje mi je jako slab propuh ispod Milićevog pazuha. Živio, brate. Dođem. To je to, drugari. Ne idemo odavde. Ne, ostajemo za uvijek. Šta? Vi ono to seja po svenske. Molim? Malo nešto kažem na švedskom. Obavezno. Može. Sve može. Dum, kao. Nemoj da padaš. To što ovdje opreme više nema, to je neki dobar znak. To znači da se gore nešto događa, što ću odmah i da proverim. Opa, mislim da sam dobio novi krevet, ljudi. Da, ovdje je raspored malo promenjen, dnevna soba je bolja za blejcu. Da. Novi krevet, tibu razrče. O, šta je slomljeno. Evo ga, teren. Tu se negde pravi, stvari nije evo ga, znači ne evo ga, nego pravi se. Gledajte ovo, ljudi, to je to, zbog ovoga se dolazi ovdje. Vidi njega, lagano. Ekipa je odmah provalila šta valja, to je to. Eto ljudi, stigli smo, sad treba probati more. Evo onog trenutka kad hoćeš da probaš more, gledaj sad ovo. Nešto je posebno ovdje, brate. Ovo je jedino slana voda koju bih u suštini mogao da popijem. Stvarno ima nešto, jel da? Daj Roku neki skok za kameru, brate. .3 od 10. Stani lepo na cijelo stopalo, uhvati se za pod, pretklon, čučanj, pa opet u pretklon. Gurneš dupe gore da se istegne zadnja loža, vratiš se, stegneš dupe. Tako, 10 puta. Ajmo široko noge, pa sa pete na petu. Ovo se zove cross squat. Pogledi prvo ka nebu, a onda je glava između ruku, oslonac na petama, protežemo malo ramena i tako 10 puta. Zaključani su nam laktovi, sve nam je ispravljeno. I idemo u zakorak dole, polako kontroliši i otprilike vidite gdje spuštam koleno.
suprotno onome što ljudi vole da idu što dalje, spuštamo koleno bukvalno ovdje gdje nam je peta drugi nog. Tako je, znači aktivni latovi, vrlo bitna stvar. Ljudi, doveo sam ekipicu na Lastovo, nisu još svi skupili, doduše neki dolaze trajektom, ali to je otprilike to, ostalo je da se smestimo, da jedemo, da održimo onaj govor dobrodošlice i to je to. Doveo sam ih na jedno ozbiljno posebno putovanje, a dosta toga ćete i vi vidjeti ovog puta. Kakva majica, Miliću, šta je ovo? Broj jedan majica. Da vidim. O, strašno. Ljudi, jel znate vi da nisam stigao da stavim ovu majicu još uvijek na V1 Shop.rs? Tamo imate one druge, imate deadlift crnu majicu. Ko ćete naručiti ovu majicu, možete to kod mene u DM da uradite. Imate veličine L i M. L nosim ja, M nosi neko ko je manji od mene. 190-90 kila, to je to. Ostale se nalaze na V1Shop.rs. E, ljudi, samo da vam kažem jedno kratko saopštenje. Dakle, ovakav će tempo negdje da bude. Trenirat ćemo ujutro oko 8 pre doručka. Doručak će biti u 9. I taj trening će služiti da se pokrenemo, ne moramo pretjerano da koristimo mozak i tako dalje. Poslije tog doručka imamo slobodno vrijeme, onda će možda biti ili ne neki izlet i u 2 će biti ručak. Večera nam je u 7:30, sunce zalazi negdje oko 8:45. I to tamo onako iza mora, tako da vodit ćemo vas na klupu gdje je to idealno. To je otprilike ono što treba da znate sada. Znači, sutra treba da budete spremni za treniranje i kupanje u 8 ujutru ovdje na terenu. I to vam je otprilike tako sam. Dođite na doručak, ne morate ručak. Šta god hoćete, znači, na vama je. Da, i šta imate da ispravite, da popravite u kretanju, šta vas zanima, šta bi željeli više da znate, da ispravite, da uradite. Ovo je baš dobro. Baš to je ovo vreme. Vi nećete doći spremniji odavde, je više fit i to, ali isto tako možete da saznate nešto i mi smo na raspolaganju. Eto ga, ljudi, stigli smo, doveo sam ekipu, sad nas čeka toliko toga zanimljivog, nadam se da i vas čeka. Plan je da se ove nedelje snimi 2 ili 3 vloga, ja se nadam da ću to uspjeti da ispunim. Vidjet ćete i sami koliko sam uspio, koliko nisam. U svakom slučaju, hvala što ste bili uz nas danas. Nama je bilo divno, nadam se i vama. Pozdravljam se, vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!